želim prvo da se zahvalim mami i tati što su mi napravili rođendan, kao i svima vama koji su došli da mi potpunite ovo. I velika mi želja bila da rođendan sačekam sa meni jako dragim ljudima, pa hvala vam što ste mi ispunili. I znam da on neće proći bez suza, tako da mama nemoj da plačeš, vidim. Želela Josipe, sretan ti rođendan i želim ti sve najlepše. Želim vam svima lep provod. Pa ide ove, to je jako, naravno očekio sam od ovog fejku, stali što mi uzao mikrofon. E pa ljudi, stvarno, hvala što ste ove došli i učinili da ovo večer za koje smo se već jako odavno spremali, bude ovako kako jeste. Slađana, te mi šta mogu poželiti? Pazi, živiš najlepši period svog života, neka ti svaki trenutak kao i ovaj bude. Dete, jako ponosna. Znala sam. Drugo, da je ovo politički skup, ja bi mogla lupat glupost, jer tamo je sve dozvoljeno. Ovo da moram nešto pametno da kažem. Zato volim i ja vas i hvala vam što ste tu. Još jednu stvar. Još jednu stvar. Želim da se zahvalim vladi, vlasniku Miraža, što nam je omogućio da budemo ovde večeras. Želim da se zahvalim orkestru 024 što su prihvatili naš poziv. I želim da se zahvalim snimateljima iz prošlog veka, Đorđetu i Pićuki, jer su oni snimali naš Thank you.
ćemo raditi. Kad se smiješe, smiješe, smiješe se s tobom svi. A kad budeš zaplakala, plakat ćemo raditi. Mesto za tortu, molim, alo, mesto za tortu. Još jednom. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše zlati rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela, i srećna nam bila. Živela, živela, i srećna nam bila. Srećna nam bila. Volite. Ja neću zgubit pokore.